Ako se slažete da počnemo sa narednom 43. sednicom, ona je u zajedničkom sastavu, kvorum... Konstatujem da je prisutno 35 od 43 člana u zajedničkom sastavu, za donošenje odluke neophodno da za nju glasa 22. Konstatujem da smo počeli sa sednicom u 21:15. Dobili ste dnevni red predložen u sazivu. Predlažem da se dnevni red koji je predložen u sazivu nakon tačke 2 dopuni novom tačkom dnevnog reda koja glasi posle tačke 2, dakle tačka 3, donošenje rešenja o imenovanju predsednika i članova biračkih odbora i njihovih zamenika u stalnom i proširenom sastavu za koordinirano sprovođenje izbora za narodne poslanike i izbora za predsednika Republike, raspisani za 3. april 2022. godine za biračka mesta unutar Zavoda za izvršenje krivičnih sankcija i inostranstvu. Kao što znate, u skladu sa članom 38 i 39 Zakona o izboru narodnih poslanika, komisija imenuje člana i zamenika člana biračkog odbora u stalnom i proširenom sastavu i inostranstvu i Zavodima za izvršenje krivičnih sankcija. Takođe, u skladu sa članom 34 Zakona, članovi i zamenici člana biračkog odbora moraju biti imenovani najkasnije 10 dana pre dana glasanja, odnosno danas ističe taj rok. Stavljam moje predlog na glasanje. Ko je za? Zahvaljujem. Za ovu sednicu, dakle, predlažem sledeći dnevni red u celini. Tačka 1. Donošenje rešenja o imenovanju članova i zamenika članova biračkih odbora u stalnom sastavu za koordinirano sprovođenje izbora za narodne poslanike, izbora za predsednika Republike na predlog predsednika Narodne skupštine. Tačka 2. Donošenje odluke o izmenama odluke o određivanju biračkih mesta u inostranstvu za glasanje na izborima za narodne poslanike Narodne skupštine i izborima za predsednika Republike. Tačka 3. Donošenje rešenja o imenovanju predsednika i članova biračkih odbora i njihovih zamenika u stalnom i proširenom sastavu za koordinirano sprovođenje izbora za narodne poslanike i izbora za predsednika Republike za biračka mesta unutar Zavoda za izvršenje krivičnih sankcija i inostranstvu. Tačka 4. Donošenje rešenja o stavljanju van snage rešenja o imenovanju zamenika člana opštinske izborne komisije u opštini Žabalj u stalnom sastavu. Tačka 5. Rasno. Ko je za ovako predloženi dnevni red? Neka podigne ruku. Hvala. Konstatujem da smo utvrdili dnevni red 43. sednice. Prelazimo na rad po tačkama. Tačka je donošenje rešenja o imenovanju članova i zamenika članova biračkih odbora u stalnom sastavu za koordinirano sprovođenje izbora za narodne poslanike i izbora za predsednika Republike, raspisani za 3. april 2022. godine na predlog predsednika Narodne skupštine. Kako vam kaže sama tačka dnevnog reda, dakle, odnosi se na imenovanje članova i zamenika članova biračkih odbora u stalnom sastavu na predlog predsednika Narodne skupštine. To je u skladu sa, dakle, zakonom o izboru narodnih poslanika, postignutom u međustranačkom dijalogu. Inače, ovaj materijal ste dobili svi putem maila, kako članovi, tako i zamenici članova komisije, s obzirom da je izuzetno obiman, radi se od 7.286 predloga rešenja, od ukupno mogućih 16.230. Otvaram raspravu po tački dnevnog reda, da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu, a na glasanje stavljam predlog rešenja o imenovanju članova i zamenika članova biračkih odbora u stalnom sastavu za koordinirano sprovođenje izbora za narodne poslanike i izbora za predsednika Republike, raspisani za 3. april 2022. godine na predlog predsednika Narodne skupštine, koja zove predlog, a podigne ruku. Zahvaljujem, konstatujem da smo ovo rešenje doneli. Tačka 2. Donošenje odluke o izmenama odluke o određivanju biračkih mesta u inostranstvu za glasanje na izborima za narodne poslanike Narodne skupštine i izborima za predsednika Republike. U okviru tačke dnevnog reda, dakle, Ministarstvo spoljnih poslova se obavestilo da je Ministarstvo spoljnih poslova Crne Gore obavestilo našu ambasadu u Podgorici i da je data saglasnost za otvaranje biračkih mesta u Crnoj Gori i, kako kažu, došlo je do promene i naziva i adrese biračkog mesta broj 69 u Budvi.
naziv biračkog mesta 69 je Hotel Park, umesto opštine Budva sa adresom biračkog mesta. Imate predlog odluke, otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda, da li se neko javlja za reč? Ako ne, zaključujem raspravu, na glasanje stavljam predlog odluke o izmenama odluke o određivanju biračkih mesta u inostranstvu za glasanje na izborima za narodne poslanike Narodne skupštine, izborima za predsednika Republike, ko je za ovaj predlog, da podigne ruku. Zahvaljujem. Idemo dalje, tačka 3. Donošenje rešenja o imenovanju predsednika i člana biračkih odbora i njihovih zamenika u stalnom i proširenom sastavu za koordinirano sprovođenje izbora za narodne poslanike i izbora za predsednika Republike raspisane 3.22. godine za biračka mesta unutar Zavoda za izvršenje krivičnih sankcija i u inostranstvu. Dakle, to je ova tačka, dopunjena tačka dnevnog reda. To je jedan izuzetno takođe obiman materijal koji ste dobili ovde na sednici. Dakle, on je sačinjen u skladu sa članom 38 zakona o izboru narodnih poslanika, član 28 izboru narodnih poslanika, na predlog Ministarstva spoljnih poslova, odnosno na predlog Ministarstva pravde. Otvaram raspravu po tački dnevnog reda, da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu, a na glasanje stavljam predlog rešenja o imenovanju predsednika i člana biračkih odbora i njihovih zamenika u stalnom i proširenom sastavu za koordinirano sprovođenje izbora za narodne poslanike i izbora za predsednika Republike za biračka mesta unutar Zavoda za izvršenje krivičnih sankcija i u inostranstvu, koje zove predlog, podigne ruku. Hvala. Protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo ova rešenja doneli. Tačka 4. Donošenje rešenja o stavljanju van snage rešenja i imenovanju zamenika člana opštinske izborne komisije opštine Žabalj u stalnom sastavu. Mi smo na našoj sednici održani 22. marta doneli rešenje imenovanja zamenika člana opštinske izborne komisije opštine Žabalj, gde je imenovan za zamenike člana Dimitrije Marijanov. Ona je objavljena, dakle, na prezentaciji komisije i utvrđeno da je u skladu sa tačkom 2 po tačka 7 vede odluke zamenika člana opštine izborne komisije opštine Žabalj u stalnom sastavu imenovan Dimitrije Marijanov na predlog samostalnog odbornika Nikole Trivunovića, kako je navedeno u obrazloženju odluke. S obzirom na konstatovanu činjenicu da je u trenutku donošenja rešenja o imenovanju zamenika člana komisije opštine Žabalj u stalnom sastavu Dimitrije Marijanov već bi imenovan u stalni sastav opštinske izborne komisije opštine Žabalj, na osnovu odluke Skupštine opštine Žabalj zaključeno da je njegovo naknadno imenovanje u istu izbornu komisiju bilo bez osnova, u skladu sa čime je doneta, odnosno predlog da se donese odluka kako je navedeno u dispozitivu ovog rešenja. Otvaram raspravu po tački dnevnog reda, da li se neko javlja za reč? Ako ne, zaključujem raspravu, a na glasanje stavljam predlog rešenja o stavljanju van snage rešenja o imenovanju zamenika člana opštinske izborne komisije opštine Žabalj u stalnom sastavu, koja zove predlog. Zahvaljujem. Konstatujem da smo i ovo rešenje doneli. Tačka 5. Razno. Nemamo ništa. Evo, samo da zahvalim. Izvinjam se, Vlada Todorić. Izvoli, Vlada. U vezi je podržavanjem teritorije autonomne pokrajine Kosovo i Metohije. Juče je bila sednica Saveta za nacionalnu bezbednost. Prvo da se ogradim, znam da ovo pitanje prevazilazi Republičku izbornu komisiju, ali takođe uključuje Republičku izbornu komisiju, imajući iskustva na referendumu. Okoliko se ne varam, nisam bio tada u RIK-u, dan pre održavanja referenduma je doneta odluka na koji će način naši građani sa Kosova i Metohije glasati u opštinama, odnosno na izbornim mestima u opštinama
ajde kažem, na teritoriji uže Srbije. Možda bi bilo bolje da se ovaj put, ukoliko je već izvesno da se neće moći održati izbori na Kosovo i Metohiji, nešto ranije doneti takvu odluku kako bi ljudi mogli biti unapred da isplaniraju i da znaju gde će glasati, jer ako se donese 24 časa pre toga, mnogo ljudi neće iz neznanja ili iz nemogućnosti da iskoriste svoje izborno pravo. Znači, ukoliko bi ranije doneli takvu odluku, naravno, ne podrazumevajući da treba odustati od toga, da oni glasaju na Kosovo i Metohiji, možda bi imali veću izlaznost tih ljudi koji bi glasali. Toliko, samo kao jedna vrsta informacije u okviru ove tačke, ali da ne čekamo, mislim, možemo u zadnji moment i da otkažemo da glasaju na Kosovo i Metohiji. Bolje u zadnji čas doneti takvu odluku, nego odluku suprotne vrste kako je rađena za vreme referenduma. Hvala. Zahvaljujem Vladi. Da li ćeš nekada za reč? Željka Radeta, Željka, izvolite. Ovo samo da ukažem, ova rešenja što smo sad malo pre usvojili za glasanje u inostranstvu, pa stalni i prošireni sastav, u ovom rešenju za stalni sastav, opština Bratunac je napisana ispravno, samo slovna greška pa kad budu, a ovamo za prošireni sastav piše Batrunac. Pa čisto slovna je greška, pravno-tehnička redakcija, ništa više. Da li još nekada za reč? Ne. Što se tiče glasanja na Kosovo i Metohiji, svi smo mi, što kaže, saznali, što kaže kolega Todorić, saznali isto iz sredstava javnog informisanja. Što se tiče komisije, imamo informaciju, dakle, da ćemo tokom sutrašnjeg dana dobiti obaveštenje, zvanično obaveštenje od nadležnih državnih organa, što se tiče mogućnosti glasanja na teritoriji Kosova i Metohije, kako je tu trenutna situacija. U skladu s tim ćemo preduzeti sve neophodne mere. Ja se nadam da ćemo mi već sutra i tokom večeri održati još jednu sednicu koja će se ticati upravo ovog pitanja i ovde razmotriti i doneti odgovarajuće odluke u skladu sa preporukama nadležnih državnih organa. Eto, toliko što se tiče mene. Da li još ima neko nešto u vezi ove tačke dnevnog reda? Ne. Ukoliko nema, konstatujem da smo 43. sednicu zaključili u 21 čas i 27 minuta.